kao što vidite, radimo neke čudne ovako misterije sa ovom loptom. Pokušat ću, mada sam ja to vježbao, pokušat ću da uradim što više sklekova, ali nazad. Pa, zašto mi fige? Mislim da je ovako dovoljno. Partili, fuck. Opa, i evo ga. Znači, aj, jedan, oj, dva, tri, četiri, pet, šest, ne može, teško ljudovi, ne znam šta je teži, ja je lopta, preznaj se živ, evo, ako želite još ovakvih klipova sa loptom, da pravimo neke jako čudesa, vraćamo, sinte što sam ovako zadihan, pukao sam glavom, otplačite, boli. Dakle, to bi bilo to, hvala što ste gledali i vidimo se u narednim epizodama. Kamerman pukne me čovjek, pošto sam se šišao, to je za vas sve.